Evo, želim da kažem da sam zaista veoma zadovoljan načinom na koji kompanija Lafarge ulaže u svoju proizvodnju, u tehnologiju, naravno i u zaštitu životne sredine. Pre dve godine ovde smo bili zajedno kada je realizovana investicija takozvanog klornog bypassa, nešto vrednija od ove, vrednija više od 7 miliona evra, a sa novim filterom, čuli ste i od direktora, smanjit će se emisija prašine, što je jako značajno i za Beočin, za celu našu zemlju, ali pokazujemo svi zajedno da zaštita životne sredine, da briga o životnoj sredini polako ali sigurno zauzima sve veći prioritet i u poslovanju kompanija i u preduzimanju mera iz nadležnosti svih nivoa vlasti, tako da je to svakako tema i oblast kojom ćemo se mnogo više baviti narednih godina, ali vi znate da je pokrajinska vlada i ranije, usvajajući deklaraciju, odnosno inicirajući deklaraciju o zaštiti životne sredine i investirajući u ovu oblast širom Vojvodine, koliko god je mogla, u odnosu na finansijski kapacitet, pokazivala da prednjači i sa planovima, ali i sa konkretnim akcijama u ovoj oblasti. Posebno je važno što je kompanija Lafarge, i tu sam posebno zahvalan direktoru Knjeginiću, pokrenula inicijativu da opštini Beočin ustupi jedan prostor za preškolsku ustanovu, a mi smo malo čas u kratkom razgovoru dogovorili da danas to obiđemo, da vidimo koje su još potrebe opštine kada je reč o smeštaju dece preškolskog uzrasta, i tu ćemo biti takođe, verujem, važni partneri. Ono što nije rečeno, što takođe treba da znate, dogovorena je i donacija ove kompanije opštoj bolnici u Pančevu. Narednih nedelja nabavit će iz svojih sredstava jedan modern skener, aparat koji je potreban, posebno imajući u vidu da je bolnica Pančevo bila rezervna COVID bolnica za grad Beograd, kada je reč o lečenju bolesnika koji su minule godine bili izloženi virusu COVID-19. Tako da evo, i sami vidite da smo ovde u Beočinu uspeli da uradimo mnogo konkretnih stvari, a i kompanija je pokazala visoku društvenu odgovornost, angažman, želju da pomogne ljudima, inicijativu za mnoge stvari i jednostavno zajedničkim trudom i zajedničkim elanom, ulaganjem, možemo mnogo, mnogo više. Još planova imamo, ali drugom prilikom o tome. Tu je Fruška Gora, naš najveći biser, nastavit ćemo sa rekonstrukcijom saobraćajnica. Čuli ste da ćemo i raditi ovaj drugi deo od ovde praktično početka fabričkog kompleksa pa do deonice dokle smo završili prema Bešenu, a radit ćemo i saobraćajnice na Fruškoj Gori u drugim njenim delovima. Više od 50 km smo već rekonstruisali, tako da i to je neki zajednički doprinos našoj brizi o životnoj sredini.